Pozdrav svima ljudi i dobrodošli u novu epizodu od naravno mene. Danas ćemo igrati na listi Counter Terrorist War, tako da hajmo da krenemo. Samo ćemo da krenemo. Evo, ovako otprilike izgleda. Najvažnije je da se pucate ovdje, jer je ovo u timovima. Mislim, ovo je deathmatch, tako nešto. Kao deathmatch, ovo. Gdje mi pobeže? Ljudi su nubovi u ovoj igri, inače. Senzitivi, čoveče. Zaboravio sam, ova igra ima puno oglasa, tako da nemojte da uznemiravate to. I da ljudi, ako se niste subscribe-ovali, ne znam šta čekate, obavezno lupite taj subscribe jer jedan subscribe za mene mnogo znači. I lajkite video čak, možda neki komentar napišite i da, to je to, sad dajmo video. Gdje su ljudi nestali? Koliko nas je ovdje? Da ljudi, možda bude PUBG-a na ovom kanalu. Možda, ne znam, vidjet ću. Evo ga. Moram da izvučim izgleda internet. Ne da možete da igram bez interneta. Dobro, you win. Pobedio sam čak ljudi. Wave 1. Ovo nije online. Pa ja se pucam ovdje s drugim ljudima. Ovo igrica je ljudi strava. Sigurno će se i vama sviđati ako se naviknete na njih. Evo ga neko. Izvinite. Čovječe, mogu još da revolvem? Da, revolvem. Ne piše ti koliko... A, piše ti. Ovdje piše. Piše ti. Evo ljudi, znači piše vam ovdje. Učao! Evo ljudi, uskoro ćemo da završimo ovaj nivo. Vik mi je samo jedan health oduzeo. Samo mi je jedan health oduzeo. Pa ljudi, znači, neverovatno. Nisu ovo neki, pa da, ovaj kompjuter, ovaj karirani mod. I u kampanjama igraš. Ljudi, volite me u komentarima, da li ja znam da ovako da ciljam lepo. Igor vodi ocu na jako i na mene. Još uvijek ima oglas. Isključio sam internet. Ok ljudi, to je bilo to od ovog videa, nadam se da vam se svidio. Ako jeste, obavezno ostavite like, subscribe i mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!